Ministar prosvete Mladen Šarčević je izjavio da će stariji učenici i srednjoškolci verovatno imati po dve sedmice nastavu u školi i kod kuće, a da će osnovci od prvog do četvrtog razreda ići u školu sve vreme ili tri nedelje pratiti nastavu u školi, a jednu nedelju na daljinu. Nemaju sve škole iste kapacitete i ne može se u svima primenjivati isti model. Ukazao je on i dodao da mlađa deca ne mogu sama ostajati kod kuće, pa se ide na to da im se omogući da štovi više nastavnih sati provedu u školi. Prema njegovim rečima u nekim školama biće moguće da se nastava organizuje tako da džaci u potpunosti budu u školi uz poštovanje bezbednostnih mera i ograničenja da na četiri kvadrata bude jedan učenik. U drugim školama, koje pre svega imaju mnogo džaka i rade u dve smene, ići će se na to da tri nedelje džaci od prvog do četvrtog razreda idu u školu, a nedelju dana prate nastavu od kuće, ponovio je ministar. Šarčević je napomenuo da učenici od petog do osmog razreda mogu kombinovati dve nedelje online nastave, a dve u školi. U svakoj školi se, kako je rekao, analizira broj džaka i kabineta te se prave formule po kojima će se raditi. Ujedno se analizira i broj roditelja koji u slučaju da nema vanrednog stanja, moći da se organizuju tako da barem jedan ostane kod kuće. Neke škole koje imaju više učionica, kabineta za produženi boravak ali i drugih odgovarajućih prostorija, moći će da organizuju klupe u novom prostoru i podele grupe. One će raditi po jednom od boljih modela, a negde će biti primenjivan drugačiji model. Naveo je on Prema njegovoj oceni za starije razrede i srednjoškolce ne bi trebalo da bude problema. Naime, kako je rekao, srednjoškolci bi u školu mogli da idu po grupama na izmenično na dve nedelje. Prvih 15 dana, na primer, prvi i drugi razred, potom treći i četvrti. Kada imaju nastavu na daljinu, onda imaju predavački deo dok bi u školi imali vežbe i odgovarali. Ministar je najavio da će u narednih 7 do 10 dana, kada se sve razmotri, direktori škola dobiti modele i uputstva kako da planiraju nastavu u smislu odnosa časova obrade i utvrđivanja. Grupisat ćemo škole u nekoliku grupa i svaka će dobiti uputstvo i znati svoju formulu, odnosno koji je njen model i kako da ga primenjuje, podvukao je Šarčević. Takođe, kako je naglasio, deca će morati da nose masku u školi ukoliko to bude preporuka struke. Prema njegovim rečima, klasični tip škole koji je važio do epidemije koronavirusa biće moguć tek kada to bude potpuno bezbedno.